Slogan ovogodišnje nedelje posvećene deci je podijeljena sreća dva puta je veća. Dečija nedelja obeležava se svakog oktobra sa ciljem promocije i zaštite dečijih prava i poboljšanja položaja deteta u Srbiji. Aktivnosti i učesnici su brojni, ali svakako sve aktivnosti će se realizovati u izmenjenim uslovima i uz poštovanje propisanih mera radi bezbednosti svih učesnika. Zahvaljujem se svima koji su dali doprinos u realizaciji dečije. I smatram da je veoma važno što se i ove godine realizuje Dečija nedelja, jer je ona sama najbolji simbol i promoter dečjih prava. I vi, deco, treba da znate svoja dečja prava, ali treba da znate i svoje obaveze i odgovornost. Dečija nedelja održava se pod sloganom Podeljena sreća, dva puta je veća, što ukazuje da su solidarnost i saradnja veoma važni i da treba svi zajedno da budemo odgovorni, humani i dobri ljudi. Dakle, Dečija nedelja nas podsjeća na značaj ostvarivanja prava dece, ali mi ćemo kao i do sada nastojati da svaki dan u godini radimo na ostvarivanju prava dece, na zaštiti dece i na unapređenju položaja dece u svim oblastima života. Trudimo se da nam deca budu i da pohađu i dobre vrtiće i dobre škole, da se školuju i odrastaju u dobrim uslovima, da imamo i sportska takmičenja i učenička takmičenja i mnoge druge stvari koje radimo pre svega zbog dece. Tako smo i počeli lokalni plan akcije za decu tamo 2005. godine i ja se nadam da ćemo i od dece pre svega i od njihovih roditelja dobiti podršku za jednu veliku investiciju koju očekujemo sledeće godine, a to je otvoreni plivački bazen. Manifestacija je ove godine u znaku solidarnosti i saradnje koju je proglasila vlada Srbije u cilju podizanja svesti o važnosti kontinuiranog angažovanja na unapređenju solidarnosti i saradnje građana Srbije. Gradonačelnik Pirota Vladan Vasić rekao je da je za njega lično najlepši dan u godini kada ga posete deca tokom Dečije nedelje. I želim vam da ne samo ova nedelja bude obeležena vašim dečijim pravima i da mi stariji budemo usmereni ka zadovoljenju vaših potreba, nego da to bude svakog dana u godini, svakog meseca i puno godina unapred. Mi Dečiju nedelju obeležavamo, ovde sam pročitao, na ovim prostorima od 1934. godine. Dakle, ova nedelja će biti usmerena ne samo na svu decu, nego posebno na decu sa smetnjama u razvoju, decu sa invaliditetom, decu sa Kosova i Metohije iz dijaspore, decu bez roditeljskog staranja i dece romskih i nacionalnih manjina i bolesne dece. Pa poručujem je vama da svako ko zna ovakvog drugara ove nedelje bude nešto pažljiviji, a inače bi trebao svakog dana da bude pažljiv prema toj deci. Gradonačelnik je podsjetio da se iz budžeta grada izdvajaju sredstva za pomoć porodicama sa decom. Gradonačelnik je objasnio deci koja su njegova zaduženja i pokazao im kako izgleda njegov kabinet. Mališani iz predškolske ustanove Čika Jova Zmaj pripremili su prigodan program i poklon za gradonačelnika. Neki od njih mislili su da gradonačelnik Vasić živi u gradskoj upravi, na što su se svi nasmejali i ovim osmehom počela je Dečija nedelja, jer samo se sreća deljenjem umnožava.